Poštovani gledalci, u našem programu je uvek zadovoljstvo kada predstavljamo mlade, talentovane učenike koji postižu zaista dobre rezultate. Bilo da su u pitanju neki projekti koji su značajni na nivou Republike Srbije, bilo da su njihove aktivnosti pored onih obaveznih školskih i u tom slučaju se ponosimo i možemo se podičiti da su palanački učenici i mladi talentovani i dečaci i devojčice participiraju u nekim projektima gde su odabrani među najuspešnijima na teritoriji čitave naše zemlje. Ovo je u stvari neka vrsta uvoda u naš razgovor, a čast mi je zadovoljstvo da upravo u studiju mogu da ugostim jednu devojku koja je vrlo uspešna, bilo da su u pitanju školske, bilo da su u pitanju van školske aktivnosti. To je Emilija Marinković, učenica Gradske osnovne škole Olga Milošević u Smederevskoj Palanci. Emilija, dobrodošla u studiju televizije Jasenica i neposredan povod tvog dolaska ovde je jedan projekat gde si se ti našla među malim brojem odabranih učenika, tvojih vršnjaka u projektu koji je izuzetno značajan da se steknu neophodna znanja i da se u praksi primenjuju neke nove stvari vrlo karakteristične za budući tvoj obrazovni razvoj. Reci nam u kom projektu si ti učestvovala i na što se odnosio konkretno taj projekat? Reč o projektu je Letnja škola zaštitnika građana o pravima dece. Projekt se zove Saznaj svoja prava. Realizovan je u okviru projekta Deca deci, znajte svoje prava. Finansiran je od strane Bugarske razvojne pomoći. Projekat se odnosi na proširenje znanja kod učenika što se tiče baš dečjih prava. Konkretno, na koji način si ti učestvovala u ovom projektu posredstvom škole Olga Milošević? Kako je tekao taj postupak i da ti budeš baš među 20 odabranih u Srbiji koji će se naći u realizaciji tog projekta? Projekat su meni ponudili direktor i pedagog moje škole. Ja sam pristala, ja volim da učestvujem u bilo kakvim projektima koje moja škola nudi. Da bi se učestvovala u tom projektu bila je potrebna prijava da se napiše. Prijava je podrazumevala neke moje osnovne lične podatke i bila je ta neka motivacija zašto bih ja želela da učestvujem tu. Znači nije bilo ono klasično prijave, daš svoje podatke i onda čekaš da se to uradi, već jednostavno je sigurno presudila ta motivacija i tvoj, tako da kažemo, CV koji je izuzetno bogat i samo tvoje participiranje i radi u nekim projektima su sigurno oni koji su nadležni uzeli u obzir. Jeste, da. I kaži mi, prijavila si se, odabrani si među 20 učesnika te letnje škole. Sigurno si bila ponosna, a ponosni su bili i tvoji nastavnici i direktor škole što si se baš ti tu našla. Jes, njima je bilo veoma drago i meni je bilo veoma drago i bila je čast da ja učestvujem tu negde. Ta letnja škola je završena prošle sedmice, ali tako? Jeste. Ako se ne varam, gde je ona održana i malo nam opiši kako je uopšte sve to izgledalo i da li si ti zadovoljna i da li je sve proteklo u skladu sa tvojim očekivanjima kada govorimo i o atmosferi u kojoj se tamo radilo i o nekim novim saznanjima? Letnja škola se odvijala od 12. do 16. septembra u Novom Sadu. Imali smo te radionice koje su držali pravnici, jednostavno stručni ljudi koji su nama približili ta prava da bismo mi to bolje razumeli. Radionice su tekle savršeno, nije bilo greške, nemam nikakvu zamerku, sve je bilo jako dobro osmišljeno. Da li su predavanja bila primerena vašem uzrastu, da li ste sve razumeli i da li si stekla neka nova saznanja kada govorimo o tim pravima? Rekla si da je to pod pokroviteljstvom zaštitnika građana, znači tu su neke vrlo zanimljive stvari koje su karakteristične za tvoj uzrast i sigurno imaš interesovanje u toj sferi i društvenih nauka i građanskog vaspitanja. Koji su tu još predmeti na kojima radiš kada saznaš sve to? Pa da, mene interesuju generalno prava dece i prava ovako. Sve je bilo stvarno prilagođeno nama, sve smo razumeli, ako nam nešto nije bilo jasno, imali smo tu slobodu da pitamo, bila je opuštena atmosfera, stvarno nije bilo zamerke. I kaži mi kada govorimo o primjeni toga što si ti naučila, da li će ti to koristiti u neko dogledno vreme, ne samo kada se radi o konkretno nastavi, o tvom budućem školama, već jednostavno i u praksi na neki način možda saznaš nešto novo i da daš savet nekome kome treba. Da, cilj te škole jeste bio da mi vršnjaci proširimo svoje znanje što se tiče prava dece, da bismo pomogli svojim vršnjacima koji ne znaju da mi je to neko pravo narušeno,
da imaju neko kome će se obratiti, a to je baš Zaštitnik građana, i da ništa ne treba prećutati. Koje su to stvari? Znači, tu verovatno sada imamo, nažalost, sve više slučajeva vršnjačkog nasilja i nasilja neke druge vrste, ne samo porodice, već i šire, sa kojim su suočene neke nove generacije gde i ti spadaš, je li tako? Bilo reći o tome, jest? Jeste, o svemu stvarno smo pričali. Bilo je tih ideja kako da mi zaštitimo naše vršnjake, kako da steknemo tu svest, da nasilju treba da se stane, tako da... Znači, generalno si zadovoljna. Kaži mi što se tiče ostalih drugodrugarica tamo, oni koji su bili sa tobom, stekla si nova poznanstva. Obično takve stvari služi za to. Jeste, ja sam jedina iz Palanke. Jeste razmenili neka iskustva u toj oblasti, jel što se tebe tiče ne zaostaješ za njima, jel uspevate da uskladite one sve stvari na kojima radite? Pa ovako, znači sva tamo deca, one su bila 7. i 8. razred osnovne škole i svi razredi srednje škole. Dobro. Jesu oni, većina je bila starija od mene, ali mi smo na to našli neki zajednički jezik i stvarno oni su svi bili divni. Imali smo zajedničke teme, to je sve bilo, proteklo je super, nismo imali nikakve konflikte. I nakon završetka ove letnje škole, jel ste dobili neku diplomu, neki dokaz da ste bili učesnici ovog projekta? Jeste, dobili smo diplomu, imamo i nastavak rada. To sam teo da te pitam, znači ne završava se ovaj projekat tu? Ne završava se. Ti predavači koji su bili tamo u Novom Sadu, jeste, oni će doći kod nas u školu, u Olgu Milošević. Time mogu da najavim taj projekat što ćemo raditi. To će biti isto jedna održana radionica što se tiče konvencije o pravima dece, da mi približimo još više našim vršnjacima to, isto gde sam ja bila. Ko sa tobom radi, što se tiče generalno nastavnika u toj oblasti, jel ti neko pomaže da sve to realizuješ, da malo bliže shvatiš, očigledno da imaš interesovanja za ove oblasti? O tom potom, iskreno. Mi ćemo to sve, u oktobru bi trebalo da se održi projekat, znači imamo već vremena, to se sve smišlja tek, znači dobit ćemo isto prezentaciji, to sve kako bude bilo, ali da, imamo vremena, to će sve biti super. Emilija, osmi se razred, sigurno i što se tiče tvojih nekih aktivnosti daljeg školovanja, će to biti vezano za ovu oblast dalje, jer te to najviše interesuje? Nadam se, planiram dalje da upišem gimnaziju, tako da, mislim da ću se osvrnem na tu temu. Pored ovih školskih aktivnosti, pored toga što si uspešna i kao učenica i evo uspešna si i participiraš u brojnim projektima i izabrani si među 20 u ovoj oblasti u Srbiji da jednostavno stekneš neka nova znanja, ti si veoma uspešan sportista. Mi smo objavljivali tvoje rezultate, ti redovno osvajaš medalje i postižeš jako dobre rezultate u streljaštvu. U streljaštvu, član si streljačke družine Jasenica iz Palanke. Otkud ljubav prema tom sportu? Ljubav prema tom sportu se rodila pre 1-2 godine, kada nas je škola odvela. Škola je zaslužena za sve što sada ja imam. Ja sam tad probala, to se sve meni svidelo. U streljani si bila prvi put? Da, prvi put u martu 2020. ako se dobro sećam. Od tada sam nizala stvarno dobre rezultate na koje sam jako ponosna. Neki od njih su 3. mesto ekipno na državnom prvenstvu, što je bilo sada u Subotici. Tako da nastavljam da se bavim streljaštvom. Pored streljaštva treniram i orijentiring, sad će 7-8 godina i volim planinarenje, to planinarim dosta. Kada govorimo o streljaštvu i o prirodi, to su dva sporta koje ti trenutno zaista zanimaju, jer ti pomažu da se opustiš na pravi način. Za streljaštvo je neophodna koncentracija, preciznost, kažu da je tu najbitnije da se fokusiraš na metu, ti to očigledno uspevaš. To ti pomaže i da posle tu koncentraciju primjeniš i u drugim sferama. Tu kažeš da je streljaštvo specifično baš. Jeste. Dok sam ja na treningu, to je puna koncentracija, ništa me ne zanima okolo i to je baš zato što se ja lepo opustim tada i tad ne mislim ni na jednu drugu brigu. I to je ključ svega što se meni streljaštvo sviđa, jel te? Jel uspevaš to da tu pažnju na isključivo ono što treba da uradiš zadržiš i na samom takmičenju? Jeste. Stvarno streljaštvo mi je pomoglo da mogu da radim više stvari u isto vreme, ali isto tako i da ignorišem neke stvari koje mi smetaju u tom trenutku, recimo buka na
na takmičenjima buka je mnogo velika, meni to smeta, ali vremenom se isključiš i jednostavno to pomaže dosta i ovako svakodnevnim situacijama. Orijentiring opet neka druga priča, snalaženje u prirodi, orijentacija, kombinacija sa trčanjem, sa čistim vazduhom. Jeste, to mi je ljubav odavno. Stvarno nastavljam da se bavim time. Imaš i tu dosta medalja, tako? Da, to je sve bilo u 2020. godini. Bila sam druga na sprintu na državnom nivou, isto tako treća na štafetama na srednjoj distanci i jako sam ponosna na te rezultate, nisu mali. Također učestvovala sam i na takmičenju u Mađarskoj, to je još bilo davno, bila sam mala, ali evo sad kad mi je streljaštvo u veći nekom fokusu, ja se sad bavim i dalje orijentiringom rekreativnom, no baš volim taj sport. Ćeš uspeti da uskladiš sve to sada što se tiče streljaštva, orijentiringa, kako ide školovanje dalje i kreće srednja škola, obaveze su veće, ali naćiš vremena, samo je bitna dobra organizacija. Jeste, pored ovoga ja pohađam i muzičku školu, 6-8 godina, završna. Koji instrument? Gitara. Gitara? Da. Dobro. I sad je stvarno umetnost da se sve to popakuje, da ja to se stignem fizički, ne mogu da stignem, ali eto, trudim se da sve to izbalansiram kako treba. Emilija, bilo mi zadovoljstvo da budeš moja gošća ovdje u studiju i želimo ti puno uspeha u daljem školovanju, u daljim sportskim rezultatima i naravno muzičkim i da se vidimo ovdje kada ili u školi, naravno, kada taj projekat bude u praksi realizovan i kod tebe u školi, nadamo se ćemo napraviti jednu lepu priču o tome i zaista hvala ti još jednom što si došla ovde i što smo imali priliku da našim gledalcima prezentujemo zaista jednu lepu i uspešnu priču. Hvala vama. Emilija Marinković, učenica osnovne škole Olga Milošević, participirala je na jednom veoma zanimljivom projektu koji se tiče prava dece, prava mladih ljudi pod pokroviteljstvom Zaštitnika građana Republike Srbije, a takođe čuli ste da je Emilija jako uspešna i u streljaštvu i u orijentiringu, pa na neki način smo želeli da je predstavimo na malo bliži, bolji način i da se vidi da mladi ljudi zaista imaju dosta sfera interesovanja i da kada je organizacija u pitanju, marljivost, vrednoća i koncentracija, sve može da se postigne kad se hoće.